Da li se u vašoj školi vodi briga o darovitoj deci i ako se vodi na koji način? Pa, darovita deca se naravno ističu, skreću pažnju na sebe, ali hteo sam da kažem u procesu inkluzije. Inkluzija ne podrazumeva samo rad sa decom ometenom u razvoju, sa smetnjama u razvoju, ona podrazumeva i rad sa darovitom decom. Tako da, kada kažemo da li je inkluzija potrebna, jeste potrebna, jer ona podrazumeva jednu i drugu kategoriju. Naravno, ova škola ima darovite učenike, kroz određene sekcije, kroz aktivnosti vezane za dodatnu nastavu, kroz takmičenja, znači ta se deca izdvajaju, sa njima se radi na poseban način, dajući im se, tako što im se daju još, da kažem, zahtevniji zadaci i naravno kada ostvare određene rezultate, mi se trudimo da te učenike nagradimo, znači to su nagradne ekskurzije, putovanja i tome slično. Koliko je u stvari, pomenuli ste inkluziju, koliko je ona primenljiva u vašim prilikama i koliko je nastavni kadar uopšte obučen za rad sa takvom decom? Pa vidite, sa decom koja su imala određenih poteškoća oduvek se radilo. Samo što mi to nismo tako nazivali. Ovo je sada jedan organizovani pokušaj da se određenoj situaciji da ime, da se u okviru tog naslova daju određeni zadaci, određene kvalifikacije i da se na neki način nastupa jedinstveno. Sada, što se inkluzije tiče, ona ima za cilj da omogući jednako školovanje svoj deci. Da li su nastavnici obučeni ili nisu, to je nešto što se određenim seminarima vežba kod nastavnika i ova škola je imala sreće, odnosno želju, da se uključi među prvima u taj projekat, tako da smo mi od prošle godine postali model škola na kojoj su se određene aktivnosti sa decom isprobavale i to je postalo deo nekog udžbenika u delu inkluzivnog obrazovanja, tako da rezultati su više nego dobri. Porodice koje su ne svojom voljom u takvoj situaciji imaju problem sa decom, do početka ovako organizovanog rada bile su usamljene. Jedino što je tom detetu ostalo, znači bila je kuća i odlazak lekaru, određene vežbe i povratak nazad. Ulaskom deteta u jednu zdravu sredinu nema bolje terapije. Znači, dete u zdravoj sredini poprima osobine dece koja su njegovo godišta i počinje da ih oponaša i mnoge stvari se vrlo brzo za nekoliko nedelja, u težim slučajevima za nekoliko meseci, dovode u jednu tolerantnu ravan. Tako da, što se nas tiče, mi smo zadovoljni rezultatima, nastavnici su naši obučeni, prvenstveno učitelji, s obzirom da su deca krenula od prvog razreda. Mi imamo učenike koji se sada nalaze u srednjoj školi. Mi organizovano skoro 8 godina se bavimo procesom inkluzije i naša deca su upisala željenu školu, znači izašla su na svoj put, a ona koja dolaze, sa njima se radi na poseban način, radi se po izmenjenom programu, radi se po posebnom programu u zavisnosti od stepena bolesti i oštećenja, ali, kažem, ta su se deca socijalizovala i omiljena su u odeljenju. Ima li problema u procesu sprovođenja inkluzije sa kojima ste se susretali ili sa kojima se i danas susrećete? Pa dobro, problemi uvek postoje. Mi smo tu da ih rešavamo. Najveći problem u celoj priči, bilo da se radi o reformi obrazovanja, o uvođenju nečeg novog, jeste sam čovek. Jer je najteže u celoj priči promeniti samoga sebe. Čim nešto novo ulazi, tada se javlja određeni otpor, javljaju se komentari, ali na neki način i sumnja u sebe da li ja to mogu, jer je to za mene novo i kako ću ja to, posebno što su to formirani ljudi, kako ću ja to da izvedem, da se ja ne obrukam u tome, a mi smo u tome videli i deo odgovornosti u tom strahu. Prosto ljudi odgovorno žele ili da urade nešto ili ne želim da radim pa da pogrešim. Tako da ti problemi koji su se javljali u vidu otpora su brzo prevaziđeni, jer je deo ljudi koji je odmah želeo da se uključi, svojim primjerom je pozitivno uticao na okolinu, tako da to je sada kod nas postalo kao ovaj razgovor deo sasvim normalne priče. Pravo pitanje za vas, obzirom da ste dugo već direktor, možete li da napravite paralelu obrazovnog sistema ranije i sada i šta je to bilo dobro u onom starom sistemu što je trebalo možda zadržati, a šta je recimo dobro u ovom sistemu? Kompleksno pitanje i ni malo jednostavno. Pa uopšteno reći, ono što je svima smetalo u onom vremenu jeste ideološka obojenost svih predmeta. Sve je moralo da ima neki prefiks, da kroz određeno vreme sve mora tako da se shvati, tako da je to bila jedna loša strana. Dobra strana tog sistema je bila što je bilo manje časova, što su deca na neki način, znači kroz čas gledajući, bila manje opterećena, što je nastavno gradivo bilo, opet da ne budem pogrešno shvaćen, ali gledajući od prvog razreda na jednom nižem, elementarnom i osnovnom nivou. Kad to govorim, hoću da kažem, dete u prvom razredu se opismenjavalo i samo učilo brojeve do 20. Deca sada dolaze sa predznanjima i naravno nametnula se jedna prirodna stvar da treba ići i do 100. Međutim, ono što metodika kaže i uči i didaktika jeste da se postavi dobra osnova. Kada se postavi dobra osnova, onda je lako zidati dalje. Tako da na jednom običnom primjeru, ako bi rekli da dete sabere 8 i 6, ono će možda napamet naučiti da je to 14. Ali najveća prepreka za dete tog uzrasta bila je šta je to desetica, kako doći do nje, kako je preći i kako ući u tu drugu deseticu. Tako da te stvari su nam se pomalo izgubile, došle su teže varijante u ovom vremenu u smislu što je gradivo pogurano za po jedan razred unazad. I ono što se nekada u drugom uči se u prvom i sve tako. Tako da su deca prilično opterećena danas i previše je predmeta. Otprilike oni praktični predmeti koji su bili na neki način životni, negde su se izgubili, došli su neki drugi, ali ti drugi su se namnožili, tako da nema nedelje ispod 30 časova, nekada i više, tako da je dete kao đak danas opterećenije nego što je nekada bilo. Koju istoriju uče osnovci? Koju istoriju? Istoriju onu koju piše pobednik. Mislite na nastavni program i nastavno gradivo. Pa istorija je u našim uslovima sada pretrpela najveće izmene. S obzirom da je došlo do kraja neke ideologije, da je došlo do otvaranja onih pitanja koja su bila tabu tema, do pomirenja sukobljenih strana, do situacije gde se pominje i elementi građanskog rata u okviru Drugog svetskog rata i tako da deca su bazirana na onim sigurnim stvarima, da kažem uslovno, to su srpski ustanci, prvi svetski rat, a Drugi svetski rat je sada dat u jednoj blažoj varijanti bez ideoloških obeležja. A kako stojimo kad je geografija u pitanju? Kao što je i za istoriju, i geografija je pretrpela velike izmene velike promene. Rodio sam se u jednoj državi, živeo u nekoliko, vojsku služio u inostranstvu sada, tako da maloj deci sada to možda i nije problem, jer oni u državi u kojoj su se rodili sada je uče i rastu, ali ove generacije srednjoškolaca su u najvećem problemu što su bili u jednoj, pa bili u drugoj, pa bili u trećoj, pa sada završili u četvrtoj, tako da... Pa se postavlja pitanje da li učimo srpsko-hrvatski ili srpski? Pa to više nije pitanje. Nije pitanje, maternji jezik je srpski jezik, ćirilica je naše pismo i tu sve što bi bilo drugo, bilo bi zlonamerno. Koliko se u vašoj školi polaže na kreativnost u nastavi? I mislite li da je to uopšte potrebno? Pa, bez kreativnog pojedinca nema dobrih rezultata. Sloboda koja je data nastavniku u planiranju, koja mu je data u samom toku izvođenja nastave, daje mu velike šanse da sve ono što je nekada morao da drži u nekom šablonu, sada slobodno može da se izrazi, može slobodno da osmisli čas koji ne mora da bude sa fah kolegom ni sličan, ali da na kreativan način to približi deci i samim tim njihova znanja će biti daleko bolja i trajnija i naravno da... Što se toga tiče, možemo da kažemo da svi kreativni su preko poželjni. Da li je kod nas prisutna marginalizacija kulture i pravih vrednosti? Kako u društvu, tako i u obrazovnom sistemu? Pa, nažalost, društvo koje je ekonomski jako, trudi se, verujem, da sve segmente ravnomerno podrži. Kada društvo zapadne u krizu, prvo na što se obruši, to su kultura i obrazovanje. Najlakše je tamo zatvoriti slavinu i reći nema, mora da se nešto pokrene, mora da se nešto izgradi, tako da ne možemo biti zadovoljni onako kako se na neki način vodi briga i o kulturi i obrazovanju. U australijskoj državi Viktorija deo vladinog programa je, a i ideja kojom se predviđa da učenici redovno pevaju himnu Australije. Istim planom vlade Viktorije nastavnici bi dobili zadatak da među đacima promovišu aktivnosti kako bi se osjećali kao deo tima Australije. Šta mislite, da li bi to moglo da zaživi kod nas, ne bukvalno, ali da naše deca osete pripadnost srpskoj zajednici? Odlazeći u Italiju i u Rumuniju, uočili smo nešto što smo preneli ovde, a to je u svakoj učionici italijanskih škola i rumunskih škola, bar mi što smo videli, ispod slike sada različitih osoba, likova, znamenitih ljudi, je nacionalna zastava sa grbom. I to je ono što je nas podstaklo. Verujem da smo jedna od retkih škola koja je radila na tome gde smo odštampali zastavu Srbije sa grbom i ispod slike ili Vuka Karadžića ili Svetog Save. Ona se nalazi iznad školske table da u svakom trenutku bude na vidnom mestu i da to što ste rekli budi taj patriotizam i nacionalna osjećanja. A to može da nam posluži kao dobar primer pevanja himne, sportskih susreta, gde vidimo mlade ljude koji se bore za neki nacionalni tim, a ne znaju himnu, što je zaista porazno, a ako to u školi ne rešimo, ostaće nam kao jedna velika mana. U poslednje vreme sve više se čuje da su generacije koje izlaze u stvari osakaćene generacije. Da li je to tako ili nije? Pa ne znam, sada iz kog ugla je neko to cenio. Težak je izraz, ali izlaze generacije koje imaju određenih manjkavosti, koje imaju određenih nedostataka i ono u čemu se svi slažemo da su nam generacije što se tiče praktične primene znanja na jednom niskom nivou i to je nešto što internacionalni testovi potvrđuju, gde naša deca su u nekoj tamo drugoj polovini te skale, odnosno rang liste, tako da to treba da nam bude opomena da praktični deo što više vratimo u škole i da insistiramo na tome. A što se toga tiče, mi smo bili u jednom pokušaju da razvijemo preduzetništvo u školi. I to smo pokušali na primjeru Norveške. Ja sam 2007. putovao kao predstavnik Ministarstva prosvete sa namerom da se to uvede u osnovnim školama. U srednjim školama je zaživelo na neki način. I ono što je se tamo videlo i što je na mene ostavilo poseban utisak, da deca osnovnoškolskog uzrasta uče se da formiraju preduzeće, da ga vode, da formiraju kompaniju, da ta kompanija posluje tokom školske godine. Deca mogu da ostvare određeni prihod, taj prihod bez nadzora punoletne osobe uplate na neki svoj žiroračun, naravno to su mala sredstva, i da na kraju godine likvidiraju preduzeće. Kada se to ponovi, recimo u osnovnoj školi 4 puta i 3 do 4 puta u srednjoj školi, znači deca sa 18 godina su sposobna da se, kako mi sada ovde kažemo, da aktivno traže posao, odnosno da osnuju svoje preduzeće i da se brinu sama o sebi. Tako da taj vid učenja i tekako je napredan. Mi jedino što skromno u školi radimo, to je kroz novogodišnji i uskršnji vašar, gde deca prave određene proizvode, prodaju ih gostima, da kažem posetiocima, to su naravno roditelji, i od toga pokušavaju da unaprede kvalitet rada u svojoj učionici, naravno uz podršku škole. Mi ih na taj način vežbamo da žive od svoga rada. A zašto ste se samo zadržali na tom, recimo, vašaru, a ne nešto veći da napravite? Da li vam je potrebna bila podrška lokalne samouprave ili... Pa ne, to bi mogao da bude projekat Ministarstva prosvete, naravno uz podršku lokalne samouprave, ali pošto nismo pošto u stvari to nije zaživelo, tako da smo mi ostali usamljeni u tom poslu.